Prvo da sve pozdravim. Ovaj dan se zahvalim što ste došli na našu prezentaciju. Danas ćemo imati interesantno predavanje vezano za Astronomsku olimpijadu, u stvari jedno novo takmičenje u Srbiji koje još uvek nije toliko promovisano u gradovima van Beograda i većih univerzitetskih centara, ali koje pruža priliku svim onima koji su eto uspešni takmičari iz oblasti fizike, matematike, hemije, da mogu da se takmiče. I naravno sutradan da možda i zaobrazi mnogi pa i da se bavi njome kao hobi, u krajnjem slučaju. Danas je tu sa nama Aleksandar koji je i bivši olimpijac, sada instruktor i trener koji obučava i priprema nove takmičare koji će vam preneti njegovo iskustvo, osnovne informacije vezano za takmičenje, ko može učestvovati i kako idemo, to jest kako se realizuje priprema. A ono što će vas eto sve podsjetiti da prijava za našu jesenju, to jest za našu školu osnovne astronomije traje do 30. septembra, pa eto možete svojim drugarima preneti tu informaciju da vam se jave putem maila eureka.kuta@gmail.com gde ćemo mi odraditi jedan deo priprema za ovo takmičenje, pošto radimo u udžbeniku za četvrti razred gimnazije. Pre nego što krenemo, ja bih eto uručio Aleksandru zahvalnicu što je izdvojio vreme i došao kod nas da održi ovu prezentaciju, što je eto dao doprinos da se naš projekat Astronomski eureka kutak, koji ove godine realizujemo, obogati dodatni sadržaj. I sada prepuštam reč Aleksandru da vas bliže upozna sa takmičenjem. Zdravo svima, dobrodošli i pre svega hvala što ste došli. Kao što me Zoran već predstavio, ja sam Aleksandar Milutinović. Trenutno sam student na Matematičkom fakultetu u Beogradu. Inače, bivši takmičar upravo iz polja astronomije i fizike. Ja lično sam 4 puta učestvovao na ovim olimpijadama i imam dosta da kažem pozitivna iskustva što se tiče same olimpijade i same te organizacije. Dakle, ovo što sam pripremio jeste da kažem jedna prezentacija na ovim kratkim crtama, malo informativna, čisto da vam predstavim kako to izgleda, malo o istoriji i o tome šta možete da očekujete. Pa da počnem. Znači, da sve počinje zapravo sa Međunarodnom astronomskom olimpijadom, na kojoj Srbija i tada bivša Jugoslavija počinje da učestvuje od 2002. godine. I aktivno učestvuje sve do 2011. godine. E sad, problem kod Međunarodne olimpijade jeste to što, da kažem, bilo dosta loše organizovano. Da kažem, i što se finansija tiče, naravno, što je problem. Bilo tu problema oko organizacije, rezervisanja mesta i tako dalje. Ali bilo tu i drugi problem. Na primjer, postoji ta druga olimpijada na kojoj danas Srbija samo učestvuje, a to je Međunarodna olimpijada iz astronomije i astrofizike. I na njoj Srbija učestvuje od 2009. godine. E sad, odmah čim vidite, znači to su dve olimpijade godišnje, to je da kažem veliki teret i na takmičare i na ministarstvo da prosto finansira sve te olimpijade, tako da se na kraju Srbija odlučila samo na učešće na ovoj drugoj ili ti IOAA olimpijadi. Sad, te olimpijade, da kažem, nastalo na jedan veoma zanimljiv način. Pojedine zemlje su videle, da kažem, mane ove prve Međunarodne astronomske olimpijade, okupili su se ljudi, seli i dogovorili se, ajmo mi da organizujemo našu olimpijadu. I tako je to počelo. To u početku nije bilo veoma popularna olimpijada. Nije bilo, da, znači nije bilo veoma popularno zato što je bilo mlada. I dalje možda se kaže da to je mlada olimpijada, znači takmičenja su počela 2007. godine. Ali imala je mnogo veću prednost zato što, da kažem, sve se demokratski dogovara. Znači, postoje, da, i dalje postoje sednice, postoji sekretar, da kažem, olimpijade. I jedna od prednosti jeste to što, na primer, makoliko to da kažem malo čudno zvučalo, instruktori su odvojeni od takmičara na olimpijade. I onda samim time imaju više vremena i da prevedu zadatke, da to dorade, da kažem. Zatim, posle toga, žalbe su mnogo fleksibilnije, ocenjivanje zadataka, što na prethodnom olimpijade nije bio slučaj. Tada je, bar koliko se ja sećam, bukvalno istog jutra kada imamo takmičenje, tada instruktori odu u taj, da kažem, centar gde se svi okupe i istog tog jutra prevedu zadatke i mi bukvalno posle sat i po dobijemo taj prevod zadataka.
iznađu neke greške u prevođenju, da ne bude adekvatan prevod, neki izrazi su, da kažem, opet i teški za prevođenje, da kažem, na srpskom jeziku imaju neko značenje, na engleskom se opet, da kažem, reč koja slično zvuči, opet znači nešto drugačije. I zbog toga, da kažem, ova olimpijada odnela pobedu. I mnoge zemlje, uključujući i Srbiju, su se odlučili da se prebaze sa te međunarodne astronomske olimpijade na međunarodnu olimpijadu za astronomiju i za astrofiziku. I neki podatak od prošle godine bilo je oko 40 zemalja, ja mislim 42 zemlje učesnice, što je stvarno dosta za internacionalno takmičenje. Sada, što se tiče uspeha Srbije, Srbija je uvek bila, da kažem, jedna od najuspešnijih zemalja tamo što se tiče broja osvojenih medalja. I evo, ja sam ovde sada, ovo je čisto informativno, da kažem, lista učesnika naših i to šta su osvojili, konkretno što se tiče međunarodne olimpijade i astronomije, i astrofizike. I ovo je neki podatak, zaključno sa 2011. godinom, nisam našao, a i nažalost nisam imao vremena da kažem da napravim potpunu tabelu zaključno sa prošlom godinom. Kao što vidite, to je 6 zlatnih medalja, 13 srebrnih, 21 bronzana. Ako dodamo još u zadnjih, da kažem, 2 ili 3 godine, smo sigurno osvojili još jedno 4-5 zlatnih medalja, još barem toliko srebrnih i bronzanih. To je dosta, da kažem, zavidan uspeh za jednu ovakvu zemlju kao što je Srbija. A što se nastave tiče, pa kao što vidite, nastavu drže uglavnom ili studenti koji studiraju astronomiju ili astrofiziku, ili stari takmičari poput mene. Prosto kada jednom prođete, da kažem, ceo taj ciklus pripreme za olimpijadu, steknete i dovoljno iskustvo i potrebno znanje, da prosto možete, ok, konkretno ja možda, ako već nemam toliko duboko znanje, kao na primjer student astrofizike, imam, da kažem, neko iskustvo ili neke ideje koje mogu da pomognu takmičarima pri pripremi. Da, olimpijada je predviđena za, dakle, sve uzraste srednje škole, tačnije za sve učenike srednjih škola, što znači da se i učenici prvog razreda gimnazije i maturanti zapravo, da kažem, takmiče ravno. E sad, nemojte da obeshrabri ove mlađe takmičare, da kažem, koji su te upisali gimnaziju, zato što, kao što sam i ovde napisao, gradivo je, da kažem, malo i nestandardno. Ok, postoji učbenik, gospodin Tomić je upravo pričao o tome da su nabavljeni učbenici za četvrti razred gimnazije, po kojima će da se radi, ali opet i pored toga, da kažem, ima tu dosta gradiva koje, da kažem, nije obuhvaćeno knjigama i što, da kažem, gimnazijalci ili srednji školci neće imati prilike da se sretnu ovako u svog škola. Pre koju godinu dok sam se ja još takmičio, sećam se da je bilo organizovano, da kažem, a to je, gospodin Tomić ima ideju da se dovode razni gosti da drže različita predavanja. Ja sećam, jedan put nam je držao sa observatorije, jedan gospodin, predavanje o astrobiologiji. O tome, da kažem, potencijalnom životu van zemlje. Što ovako možda čovjek pomisli nije, da kažem, potrebno za olimpijadu, za nekoga ko se takmiči, ali u svakom slučaju jeste nešto zanimljivo i nešto što je lepo čuti. Meni je drago što sam odslušao to predavanje, iako, da kažem, znanje stečeno, tu nisam koristio dalje. Što se tiče literature, tu je pomenut i učbenik astronomije za četvrti razred gimnazije, zbirka zadataka Voronca Benjamina i Surdi, sa prevodima koje je prevodio profesor Stevo Šerna sa matematičkog fakulteta, i opšta astronomija. Takođe, tu je učbenik opšte astrofizike, on se već koristi čak i na studiju, ali je, mislim, ne treba to da plaši takmičare, to jeste, da kažem, knjiga za studije, ali zašto ne biste pročitali nešto ovako na kolekciji, nije to da kažem mnogo teško na gradu. Ovde sam, pošto planiram da ovu prezentaciju ostavim, da kažem,
ovde u centru, pa ako je neko zainteresovan može slobodno da je preuzme. Ostavio sam i linkove, da kažem, i za original verzije Surdina i Goranca Vilimidova. Da, još jedna stvar. Konkretna zbirka Surdina je, da kažem, jedna veoma obimna zbirka i obuhvata kako računske zadatke, tako i dosta, da kažem, nekih teorijskih zadataka i tih, da kažem, začkoljica. Tako da, ta zbirka, da kažem, omiljena. Dosta se koristi i pri izboru zadataka na okružnom takmičenju, o čemu će biti reći posle. Dalje, za posmatranje. Takođe, o delovima, da kažem, takmičenja ću ispričati malo posle, ali ovo čisto da imate uvid u neku, da kažem, mašineriju koju koristim. Za, da kažem, taj posmatrački deo koristimo taj program Stellarium. Nije to ništa, da kažem, sada posebno zahtjevno za ruku. Prosto instalirate program, uđete unutra, vi tu vidite kao da se nalazite na nekoj livadi pod vedrim nebom i sada tu možete, da kažem, da vežbate vaše poznavanje zvezdanog neba. Što se tiče, da kažem, tog eksperimentalnog dela ili obrade podataka, tu koristimo CLEA vežbe, koje se, koliko sam ja upoznat, koriste u istraživačkoj stanici Petnica, tako da možda neki od vas su i već upoznati sa tim, ili su čuli. Dobro, sada da kažem, malo, ako sam se izbogadao sada posmatranje obrada podataka, teorijski deo, malo i da se dotaknemo te teme. Znači, što se tiče takmičenja, postoje dva nivoa u Srbiji konkretno, a to su okružno i republičko takmičenje. Okružno takmičenje je prvi nivo takmičenja i on se sastoji od neka tri teorijska zadatka, tri teorijska pitanja. Znači, to je, kao što sam rekao, ti neki, da kažem, kratka pitanjica, na primjer, da li to vam je slika komenta i sad vas pitaju da li znate u kom smeru se, da kažem, kreće ili koja je vrsta komenta, to na osnovu slike, na primjer, možda se vidi ili nekog drugog tipa, i četiri računska zadatka. E sad, nemojte da vas, da kažem, čisto što se ovih, da kažem, mlađih takmičara tiče, nemojte da vas uplaši do zadatka. Znači, to je nešto što, da kažem, niste videli. Ako znate, kao što znam, organizuju se takmičenje iz matematike i iz fizike, i to poprilično podseća na tu vrstu zadatka. Znači, republičko takmičenje, forma tog takmičenja analizovan je tako da podseća upravo na pomenutu međunarodnu olimpijadu iz astronomije i astrofizike i sastoji se iz tri dela. A to je teorijski deo na kome se radi po pet računskih zadataka. Znači, to je to. Dobijete papir sa pet zadataka kao na takmičenju iz matematike. Prosto imate tu neke podatke, od vas traži nešto da izračunate, dozvoljena je upotreba kalkulatora. I to je bilo to, znači ništa, da kažem, nešto neočekivano. Dalje, posmatrački deo obuhvata rukovanje i rad sa teleskom i poznavanje noćnog neba ili u slučaju da su loši vremenski uslovi, rad sa njenim kartom. E sad, to je nešto možda što bi bilo novo za takmičare, ali evo, pričao sam sa gospodinom Tomićem, on kaže da se već radi na organizovanju, da kažem, tih priprema. Prosto da se upoznate, da vidite kako se to rukuje. Ovde su, što se tiče Kruševca, u Kruševcu su mnogo bolje uslove za posmatranje nego u Beogradu. Mi smo u Beogradu radili na observatoriji Ruđer Bošković na Kalementanu. Pa da kažem da nismo baš uspeli mnogo toga da vidimo. Radili smo samo osnove tamo, zato što osnove mogu da se rade. Nad nebom Beograda mogu da se vide samo najsjajnije zvezde, ne može da se vidi nešto mnogo pored toga. I treći deo, to je praktični deo koji se sastoji od dva ili tri problema koje zahtevaju, znači obradu podataka, crtanje grafika i očitavanje vrednosti. E sada, za ovo upućenje, to je nešto slično kao na takmičenju iz fizike što imate jedan zadatak na republičkom takmičenju.
Isto su i tamo ja da jedan zadatak koji zahteva od učenika da nacrte neki grafik, nađe neku zavisnost, provuku, da kažem, najbolje aproksimiranu pravu i da onda učitaju neke vrednosti. Tako u prilike izgleda i praktični deo ovde, na Republičkom takmičenju za astronomiju. Da, sada, pored ove olimpijade iz astronomije i astrofizike, od skora, tačno 2013. godine, počela da se održava ta takozvana Sankt-Peterburška olimpijada. E sad, ta olimpijada, da kažem, malo neobična. Ta olimpijada se održava, ne znam da znate, pa bukvalno oni testovi iz engleskog jezika, što se, na primjer, polažu. Znači, odredi se par mesta, na primjer, ako se već u Srbiji organizuje, odredi se mesto gde će to da se organizuje i zadaci se šalju u elektronskoj verziji. Oni stižu ovde u Beograd, instruktor ili komisija koja je za to zadužena preveri te zadatke, da i učenici odrade te zadatke, zatim ta tu komisija iz Beograda ih pošalje nazad u Sankt Peterburg i tamo se ti zadaci pregledaju i zatim se dodeljuju nagrade. E sad, to je, da kažem, jedna onako fina manifestacija, ona u početku bila rezervisana, da kažem, samo za zemlje sa ruskim govornim područjem, tačnije zemlje bivšeg SSSR-a. Ali, kao što vidite, Srbija se zainteresovala za to, zbog zalaganja srpskih, da kažem, takmičara i srpskih instruktora, ona se proširila, da kažem, na zemlju bivše Jugoslavije, tako da je sada to već jedno pristojno takmičenje. A da, posljedna stavka, znači, za razliku od Međunarodne olimpijade astronomije i astrofizike, gde su, da kažem, svi učesnici ravnopravni, ovde, da kažem, učenik prvog razreda gimnazije dobio zadatke za svoj uzrast. Znači, nema, da kažem, tog mešanja između razreda. Ok, što se same olimpijade tiče, ona se sastoji iz četiri dela. E sad, kao što sam rekao, to poprilično podseća na Republičko takmičenje. S obzirom na to da teorijski deo je, da kažem, malo obimniji, i on se sastoji od 15 kraćih zadataka i neka dva, tri duže zadatke. Ti kraći zadaci obično umeju da budu i malo simpatični. Ja se sećam kad sam ja učestvovao, dali su neki zadatak kao koliko bi trebalo dan kad bi Zemlja rotirala, da kažem, u suprotnom smeru. To je, da kažem, verovali ne, ali postoji neka razlika, ja mislim, 10 minuta, mogu se sveća. Nije baš zanemarno. Posmatrački deo, isto kao kod nas, obuhvata rukovanje s teleskopom i poznavanje zvezdanog neba, pri čemu to na olimpijadi, pošto to, da kažem, mnogo veća organizacija, tu već, da kažem, zadaci imaju dobro dosta i ti, da kažem, sam taj posmatrački deo je dosta maštovit i osmišljen. Jedan dan smo, da kažem, tačnije jedne godine, kad sam ja bio, je to izgledalo tako što se na jednoj celoj poljani, oni su stavili jedno 6-7 teleskopa i svaki takmičar je imao shodno tome jedno 6-7 zadataka i bukvalno ideš, takmičar ide od teleskopa do teleskopa, a za svaki teleskop ima neki određen zadatak. Negde je prosto da centrira, nađe neku, da kažem, maglinu ili zvezdano jato, pa onda instruktor pored to proveri, a negde je, da kažem, bio namerno razmontiran, pa sad daju vam, da kažem, neke hintove na osnovu čega vi treba da vratite teleskop prvobitno stanje, ili jednostavno ponekad instruktor vam da laser, to su, da kažem, malo jači laseri, i onda na nebu da pokažete određene zvezde ili sazvešće. Tako da to ume da bude, da kažem, dosta maštovito. Zadnje godine, tačnije poslednje godine koje sam učestvovao, vreme nas nije poslužilo i kada smo radili takmičenje u zatvoru. I tada, na primer, šta su uradili, stavili su balon na plafon koji je kao predstavljao sunce. I onda su dali teleskop i opet i, da kažem, na papiru, da je bilo osmišljena neka pričica u stilu, vi ste izgubljeni u nekoj planini,
da kažem, prolećna ravnodnevica i imate teleskop, imate geografsku širinu, snaćete se. Otprilike tako. Treći deo je praktični deo. Evo, on je, da kažem, najsličniji ovome što možete da vidite, da, da što se vidi na našim takmičenjima, pri čemu tu dolazi u obzir i rad na kompjuteru, što do sada nismo imali uslove da uradimo ovde u Srbiji. Znači, ali to opet, da kažem, neki osnovni rad, da kažem, samo zbog velike količine podataka. Naprimjer, obrađivanje ove podataka u Excel tabeli, to je, na primjer, samo potrebno za rad. Nije potrebno sad da znanje nekih posebnih softvera ili jasne nečega. I od skoda, tačnije od koje to godine, 2013. godine, uvedeno je i takozvano grupno takmičenje. Kada cela ekipa jedne zemlje, da kažem, dobije određeni niz zadataka koje onda oni rešavaju i da kažem, to je da kažem, iz nekog mog iskustva je bio najzanimljiviji deo takmičenja. Zato što prosto tu ste sa društvom, svi pričate, šalite se, rešavate zadatke i tako, pa šta bude na kraju. Ono što je još, da kažem, dobra stvar kod ove olimpijade jeste to što je dobro napravljeno, dobro je, da kažem, dobro su raspoređeni ti delovi takmičenja. Obično je rezervisan jedan ili dva dana za dolazak ekipa, zatim sledi, obično, da kažem, naredni dan je rezervisan za tu, da kažem, ceremoniju otvaranja, pa se onda studenti smeštaju obično u nekim planinskim kompleksima, upravo zbog bolje vidljivosti neba. Onda jedan dan se organizuje, da kažem, teorijski deo, pa sledeći dan uveče tek posmatrački. Pa se onda jedan dan napravi pauza, tada obično je organizovan neki izlet. Prosto da ne bi bilo sve zgurano, zato što to je, da se ne bi ovdje su planili radili taj praktični deo, a ovaj posmatrački ume da kažem da traje nekih 3-4 minuta. Prosto to je veli broj učenika, treba svi da dođe na red. Da, znači, kao što sam već rekao, organizovani su izleti i obilazci i da kažem, to je jedna potpuno druga strana o čemu se malo priča kad se priča o takmičenjima. Obično kad se priča o takmičenjima, priča se o uspehu, o radu, o pripremama, ali zapravo tu postoji jedan mnogo lepši deo te olimpijade, a to je upravo to druženje. I da kažem, obilazak nekih mesta koje inače ljudi nemaju prilike da vide. Naprimjer, ja sam imao, da kažem, to zadovoljstvo da budem u Kazahstanu, da obiđem Brazil. I to ne da kažem neka mesta što možete ovako da upucate na internetu i sad da vidite sliku nekog mesta, nego bukvalno nas odvedu da obiđemo neku botaničku bašku, neko selo, nešto što ne možete baš tako lako da vidite, da nađete ili preko neke agencije ili ovako sami da obiđete. Prosto mnogo je potpuno drugačiji, da kažem, drugačiji ugao gledanja. Zatim, druga stvar jeste upravo to druženje. Tamo ostvarite mnogo lepo prijateljstvo sa ljudima širom sveta. Ja konkretno sam se bio združio sa nekim Ukrajincima. I sada, pošto u Brazilu sam zbog avionske karte morao da ostanem jedan dan duže. A inače hotel koja organizacija, da kažem, rezervisala za smeštaj takmičara je bio izuzetno skup, to su bile cene oko $300-400 po noći. I pošto oni nisu, da kažem, imali sredstava da mi obezbedi to jedno noćenje više, onda sam morao, da kažem, da nađem hotel smeštaj. I sutradan ujutru, pošto, da kažem, Brazil, tačno Rio de Janeiro, nije baš najbezbednije mesto da idete sami kao turistima. Nisam imao priliku prosto da odem i da kupim neku hranu. Ali sva sreća, ti Ukrajinci koje sam tada upoznao, su bili tada u hotelu. Oni su lepo pokupili i odveli na doručak, to je stvarno bio jedan od najboljih doručaka koji sam ja imao u životu. Hrana je bila stvarno sjajna. Tako da, da, ne treba to takmičarima da bude neki veliki pritisak sada, da oni moraju da kažem da budu uspešni, da rade. To je prosto, nije sve u tim nagradama i u medaljama, ima tu i da kažem dosta tih drugih.
lepših stvari. E sad, pogled na, da kažem, neki pogled na blisku budućnost. 2013. godine na ovoj olimpijadi koja je tada bila održana u Grčkoj Polosu, srpski instruktori su izrazili želju da organizuju takmičenje upravo ovde u Srbiji 2021. godine. I 2014. godine su pokrenuti prvi ovaj, pregovori sa ministarstvom oko, da kažem, te organizacije. Sad, naravno, tu ima veoma velik broj prepreka, pre svega finansijskih, smešta, gde će to da se organizuje, treba obezbediti, da kažem, da treba prvo okupiti sve te ljude koji dolaze iz svih raznih delova sveta, obezbediti smešta i onda obezbediti učionice, obezbediti teleskope pre svega. Tako da tu očekuje nas još uvijek dosta posla. A zašto ovo pričam? Pričam zbog toga što takmičari koji se sada budu takmičari, ako budu ostali u kontaktu sa da kažem, instruktorima, sa Zoranom, sa Sonom Vidović, koji je sad predsednik Nacionalnog astronomskog olimpijskog komiteta, će najverovatnije tada biti članovi organizacije. E sada, da smo već, da kažem, kod te organizacije, zašto nam ja ovo pričam? Pa upravo je ideja Zorana je bila upravo da se ovo takmičenje za astronomiju proširi ovde u Kruševcu. Znači, uglavnom je do sada uvek bilo organizovano u Beogradu i većina učenika je bilo iz Beograda. Ok, bilo je učenika iz Novog Sada, ja mislim iz Aleksinca, iz Niša, da. Ali eto, da kažem, pre dve godine pojavilo se i tri učesnika iz Kruševca. I ovim putem bih hteo i da se zahvalim profesorki Nadi Savić, koja ih je spremala i koja je prosto, da kažem, veoma doprinela do toga da, da kažem, ja sad budem ovde. Takođe bih htela da se zahvalim Zoranu na njegovom entuzijazmu, naravno njegovoj želji i vremenu koju je uložio nam da se sve ovo sprovede. I dakle da, ideja je to da se okružno takmičenje organizuje upravo ovde. Dalje, za republičko takmičenje imamo ideju takođe da se jedan deo priprema iz olimpijadu organizuju upravo ovde u Kruševcu, pošto uslovi su mnogo bolji nego u Beogradu, kao što sam rekao, upravo zbog neba. Tamo u Beogradu smo uglavnom imali organizovane pripreme na Avali, u studentskom odmaralištu. I to je jedno sasvim, da kažem, lepo mesto, imaju prostore učionice, ima tu mesta za rad. Ali, na primjer, sa posmatranje opet problem. Nebo jeste lepo, ali tamo da to je šum. Tako da opet nema dovoljno prostora da se postavi teleskop na neko mesto gde će imati veliko vidno polje. Takođe, što se tiče tih priprema, Zoran je isto, da kažem, pričao mi o tome da se planira da se dovode razni ljudi koji bi držali predavanje, kao što su meni držali, da kažem, jedan put predavanje iz astrobiologije, drugi put da ima tu. Dolazili su, na primjer, ljudi koji su bili specijalizovani u nekoj struci, na primjer, za tvorne zvezde, za promenjene zvezde ili tako nešto. Tako da, ja se nadam da vam nisam da kažem da sad je ovom prezentacijom i hvala vam na pažnju. Hvala. E sad, dobro, ovdje imamo četvoro kandidata koji su, da kažem, nadali za takmičenje, tu je učitelj, a ovdje su i kolege iz Astronomskog društva Eureka. Iskreno, ja sam očekivao da će malo više ljudi biti saznali da su pozvali poslati svim srednjim i osnovnim školama u gradu, da su se mnogi profesori javili da bi došli. Ne znam prosto šta se desilo, da li je lepo vreme ili to što se kovajiva sad u centru grada pa ih je to omelo. Ali u svakom slučaju, ja ti se zahvaljam Aleksandra i nadam se da neće biti problem da se ponovo vidimo u Kruševcu, da možda ono što se kaže to organizuje malo ozbiljnije u gimnaziji, u nekim drugim srednjim školama,
sami reci, koji je otprilike termin okružno takmičenje kada se organizuje okružno da, takmičenje? E, pa vidiš, sad se malo pita mini takmičenje se promenio, da nije to bio neki april, otprilike, a republičko takmičenje se organizovalo sredinom juna. Ali sad ovih posljednjih godina, pošto je problem oko prijave za olimpijadu, obično su ti termini ranije, ali sigurno ne pre marta. Znači tu negdje sredinu marta, kraja marta, trebalo da bude okružno takmičenje. Mi ćemo se svakako potruditi, pošto je naša košarkaška gimnazija ima puno takmičara iz fizike i matematike, da što se kaže odradimo jednu, mi lično ćemo to odraditi, promociju gimnazije sa njima, i pokušati je to opet, znači kao što su pre dve godine imali trojicu takmičara na okružnom, da imamo ove godine barem četvoro, Stefe tu je jedan od njih, da u svakom slučaju da je jedno lepo iskustvo, mislim. Eto, prosto mogu ja da kažem, ja sam to takmičenje saznao kad sam bio, pa ja mislim, maturant ili u stvari student sam bio. Počeo sam sa studijama, ali pošto sam rođen kasnije tokom godine, ja sam ispunjavao formalni deo što se tiče starosti. Znači, još nisam bio, ono što se kaže, da sam premašio tu granicu. Tad je Nikola Božić vodio tu ekipu. Nažalost, nisam mogao da se takmičim, ali mislim da je to ta godina otprilike kada si krenuo sa ovom pričom. Otprilike, znači, sa tim takmičenjima. Prosto, eto, meni je želja da i drugi steknu to neko iskustvo kroz to takmičenje, a opet mi imamo jednu solidnu infrastrukturu u Kruševcu. Naše udruženje ima, znači, teleskope. Pored toga imamo dva teleskopa koji su u vlasništvu grada Kruševca, klasični refraktori, koji su i sa tim ciljem i nabavljeni. Tako da, eto, mislim, poslali smo pozive i učesnicima škole kojih ima 13 od sad prijavljenih. Meni je prosto žao što nisu došli. Njima je danas trebalo da počne škola, ali eto, zbog ovog predavanja smo pomerili. Ali u svakom slučaju, bit ćemo u kontaktu, informacije samo ono što se kaže da prosledi, mi ćemo to dalje prosleđivati. Pa se eto, nadam da ćemo se videti neposredno i pred okružno takmičenje i imati priliku da dođete da prisustvujete. Pa je neko od vas da prisustuje okružno takmičenje ovdje u Kruševcu da se provodi. Pa da, ti si imao taj predlog da upravo vaša organizacija organizuje ovo okružno takmičenje. Da prosto prebacimo teret sa gimnazije koja je i pre dve godine kada je to rađeno, nažalost nije mogla da obezbedi prostore, pa smo se mi snašli. Imali smo jedno jako, onako što se kaže, kućnu atmosferu koja je takmičenje realizovano, ali ja to mislim da bi to bilo jedna jako lepa ideja da se i deo tereta na stranska društva u Srbiji prenese, pošto ih ima 13 trenutno, i mislim da oni imaju kapacitete da barem za ta okružna takmičenja realizuju tu pripremu i da oni budu ti koji bi sprovodili to takmičenje. Da li vi možda imate neki pitanje, pre svega budući takmičar? Ako nemate, ja vam se zahvaljam što ste ovdje bili danas, ja se zahvaljam još jednom Aleksandru i, kao što kaže, bit će kontakt, evo imate e-mail. Da, to sam samo što htio da kažete. Znači, svi zainteresovani, ako možda sada ako nemate pitanje, ali bilo šta ako vas interesuje, evo ovdje imate e-mail na koji možete da pošaljete sva svoja pitanja ili predloge, naravno, sve, svaki novi predlozi ili ideje su dobrodošli. Ja ću ovu prezentaciju ostaviti ovdje. Ovdje pored ove prezentacije imam još neka, da kažem, dokumenta što su mi upravo poslali profesor Niković i profesorka Sonja Vidović. Tako da ako neko zainteresova da... Ili to možda je, ti mi je problem bolje sve to meni na mail da pošliš, pa ćemo mi dalje distribuirati. Možda što ne znam koliko će se interesovan da...